Ivana Bojovića, koji je posle 22 godine rada u državnoj službi, ja kažem, otišao u privatnu praksu. E sad, doktore Deliću, da vas pitam, ima li istine u ovome što je ministarka rekla? Dakle, nema rada u državnoj i privatnoj, to je izvor korupcije. Znate što je za mene istina? Za mene istina da je lekarska profesija jedna od najplemenitijih ljudskih delatnosti. I da u našoj profesiji je zaista utkano fantastično znanje, primenljivo znanje i čvrsti etički princip, ja kažem, budan moral. Znači, moral koji je stalno budan. To je profesija koja zahteva i traži od nas i veliko angažovanje i samo i pregovor i samo sagorevanje na poslu, veliku odgovornost i veliki stres. I naša profesija je po meni neuporediva, mada to zvuči malo elitistički, malo glorifikujem stvari, ali mislim da je naša profesija neuporediva sa drugim profesijama. Čak sam jedanput ja govorio da pitanje koliko mi treba budemo u tom zakonu o radu potpuno identifikovani, to je upoređeni sa nekim drugim profesijama. Naša profesija stravično se razlikuje od drugih profesija. Ali sad vas i to smo bili svesni toga, pogotovo za vreme korone. Pa mnogi toga nisu svesni. Ali u ovom trenutku, dakle, da li lekar koji radi u državnoj klinici treba da radi i u privatnoj? Zakonski ima pravo. Znači, postoje, to je zakon, regulisuje, on to dozvoljava. Pitanje je odluke samog lekara. Moja odluka dok sam bio aktivan je ne. Što? Znači, ja sam, pa to što sam smatrao da maksimum svoj mogu da pružim u državnoj ustanovi, ja sam bio i profesor na fakultetu i lekar klinički u bolnici i to je bilo sasvim dovoljno da ja svoje znanje i neku svoju korist od svega toga vidim, naravno, i profesionalnu, i stručnu, i satisfakciju, i materijalno. Tako da nisam vidio potrebu. Zaista ja sam pokušavao da kroz ambulantu rešim sve probleme koji postoje. Da svi bolesnici koji dođu kod mene, da nikoga nisam vratio, da sam sve... A da li onda lekar koji radi i u privatnoj može da se posveti drvi? Pa objektivno po meni ne. Znači, ipak naš posao je dosta odgovoran. Ako imate još i dežurstva, nekoliko dežurstva tokom mesec dana, plus nastava, plus ambulanta, plus odeljenje, plus vizite, plus specijalizanti, plus mladi studenti i tako dalje. To je dovoljno zaista obaveza i utroške energije da pitanje koliko ostane kreativne snage, pa i fizičke snage, pa i psihičke stabilnosti za rad tokom popodneva. Doktor Žujević, pa evo, vi radite i privatno, jel da? Da. I kako uspevate? Evo, baš lako. To da se posvetite. Lako. A što radite privatno? Pa prisiljen sam na to iz čisto materijalnih razloga. Gde vam je bolja zarada? Pa, ne bih mogao da odvojim. 50-50. Jer to po zakonu jeste. I sad, kao što bi svako od njih rekao, neka nadležne institucije rade svoj posao. Što bi značilo? E pa neka dokažu da ima neko koruptivnog momenta u mom ponašanju. Eto tako. Pa dobro, ne mora da zna, ne odnosi se na vas, pa, ali... Osjećam se prozvanim zato što to radim. Jer sam ja neki sad kriminalac, ako odem posle podne u privatnu ordinaciju i nastavim da radim, nisam. Da, ali ako ja odem kod državnog lekara, zakaže mi termin. Ali on kaže, ali za sve ostalo što treba da uradimo, dođite kod mene u privatnu ordinaciju. To ne sme da uradi, to bih strogo kažnjavao. Ali tu su valjda te nadležne institucije koje treba da reaguju, ali to pacijent mora da prijavi nekome. Ja protiv toga sam apsolutno. Ja imam više primjera da ljude iz privatnih ordinacija prevodim u državni sistem i nastavljam lečenje kroz državni sistem, jer mi je žao da troši svoj novac na takav način, ako već mogu to da uradim, i mnogo kvalitetnije u državnoj instituciji, jer imam mnogo dostupniju dijagnostiku. Dobro, ali znate za ovakve slučajeve koje sam ja navela? Pa znam, naravno. Nikoliko ih je. Pa dolaze često u državnu ordinaciju takvi pacijenti sa ovakvim štosom privatnih izveštaja, gde su po mom skromnom mišljenju imali bar 90% bespotrebne dijagnostike ili su upućivani na bespotrebnu dijagnostiku. A da oni to ne znaju. Ali vi kažete treba da prijave, ali ko bi prijavio kad mu od tog lekara kod kog je sad sve zavisi? On mora da je... Pa, znate kako, to je sad već malo cinculiranje naroda. Znate, ja ne mogu, ja zavisim, ne zavisiš ti od mene, ima dovoljno dobrih pulmologa pored mene. Ja tebe ne ucenjujem ni sa čim. Ja nisam Bogom dan i ja sam jedan jedini. Dobra, ajde da vas radim ovako, ali ja moram da to uradim u državnoj, zato što u privatnoj, zato što ću u državnoj morati ja čekam godinu, dve. Tako je, onda ste došli u situaciju u kojoj sam ja lično bio. Ja sam bar 90% svoje dijagnostike radio privatno, iako radim, iako sam lekar i plaćao sam to.
zato što nisam mogao da dođem na magnetnu rezonancu srca, morao sam na kraju da odim privatno da ju uradim. Znate koliko košta? 45.000. Pa eto, ja svoje lekove plaćam svakog meseca. Dakle, državni lekari se leče po privatnim bolnicama? Apsolutno da. Jer tu možemo sada da postavimo pitanje kvaliteta. Kad iz ovog ugla posmatrate, vi dobro znate s kim imate posla. Da se ne lažemo, ima mnogo, mnogo slabijeg kvaliteta i u državnom i u privatnom nego što ima dobrog kvaliteta. Ali ako ja poznajem čoveka koji to radi na kvalitetan i ispravan način po pravilima službe, ja ću otići kod njega privatno ako ne mogu u državu. A da li smo došli do tog trenutka da kvalitetniji, stručniji lekari rade na oba mesta ili čak da rade samo u privatnim bolnicama kvalitetni? Jel možete? Vi ste dugo bili na čelu državne klinike. Pa znate šta, ja ipak mislim da većina dobrih lekara su u klinikama, to jest u državnom sistemu i dalje. Mada zaista jedan značajan broj dobrih, odličnih, vanserijskih lekara odlazi u privatnu praksu. I teško je to sad izraziti u procentima. Ovo je jedan, po meni, izveden problem. Problem je organizacije službe, to jest zdravstvenog sistema, rukovođenja zdravstvenim sistemom, to je zdravstvenim organizacijama. I drugo, to je nagrađivanje rada. To je ne nagrađivanje rada i rezultata rada. Znači, u ovom zdravstvenom sistemu nemamo adekvatno nagrađivanje zdravstvenih radnika. Lični dohoci su ponižavajuće niski. Za onaj trud, za ono odgovorno, za onaj stres, za ono skraćenje života koje svaki lekar ima, to zaista je neadekvatno i tu treba nešto promeniti. Ja sam pre 10 godina postavio jedno tako malo slikovito pitanje, zašto recimo kardiohirurg ili neurohirurg nema platu kao pilot jata? Ili drugo pitanje, zašto sestra u intenzivnoj nezi nema platu kao recimo službenica u Narodnoj banci Srbije? Niko mi tu nije odgovorio na to pitanje. A to zaista stoji. Ja čak nisam zato da svi lekari primaju isti lični dohod ili platu, da postoje razlike među nama i u specijalizaciji, u vrsti posla, obavezama itd. i u stepenu edukacije itd. Na tome tu moramo da se napravi neka razlika i mora da se naš rad adekvatno nagradi. Ako se on adekvatno nagradi... Tako to bi bilo neke 3 ili 4 hiljade evra, na primjer. Pa recimo. To je tako. Kao recimo u nekim nama susednim zemljama itd. Ne. Baš zemljama zapadne Evrope. Ako se tako nagradi, većina lekara neće vidjeti motiv da radi i popodne. On će zaista sve svoje znanje i energiju uložiti u to radno vreme, a ovo slobodno vreme posvetiti svojoj porodici i sebi. Dakle, je li finansijski moment, dr. Ježović, je li to ključno zašto lekari rade? Pa jeste, uglavnom da. Ali ja mislim da je ovo sve jedno veliko spinovanje, znate. Mislim da je ovo potpuno opet ovo bacanje prašine u oči u javnom mnjenju, da se sad bavimo za i protiv. Pa ne, ali zato što, zašto? Zato što je ogroman deo ljudi kad su čuli taj, tako je, kad su čuli taj predlog, rekao bravo. Za razliku od tih istih osoba koje vam plasiraju te priče koje nisu korumpirane. Političari nisu korumpirani. Vlast nije korumpirana. Je li ministarka radila privatno nekada? Pa jeste, naravno. To što je najsmešnije, to saopštenje je dala 2 dana nakon raskida ugovora kod privatnika u Republici Srpskoj. U to ste sigurni? Pa da, potpuno, zato što imate te dostupne na netu. 4 godine radila. Mislim, ne, sad je... Uglavnom, mi imamo mnogo važnije probleme u ovom zdravstvu. Dobro da si nije oglasila za 100 miliona nepopisane robe ili tehničkih uređaja novootvorenog kliničkog centra. Dobro da o tome ne vodimo, dobro da smo našli odgovornog za 600 vakcinisanih beba fiziološkim rastvorom. Ne znam kojim je to fiziološkim rastvorom mogao neko da se vakciniše. Apsolutno ne, jer može destilovanom vodom, ali fiziološkim rastvorom malo teže. I to baš da se desi da jedna sestra 600, ma ta priča toliko šuplja i prazna da zveči. Mi imamo ogromne probleme u našem javnom zdravstvu. Neujednačenost zdravstvene nege. Imate situaciju, recimo, da u Niškom okrugu imate 4,5 lekara na 1000 stanovnika, a da recimo u Banatu imate 1,5 lekara na 1000 stanovnika. Prosek Srbije je otprilike 3 lekara na 1000 stanovnika. U EU je taj prosek 5,5. Imate potpuno užasnu priču o skraćenju životnog veka našeg stanovništva.
od 2019. do 2021. nama se predviđeni životni vek kada se neko rodi skratio za 2,5 godine. Mi imamo najkraći životni vek nakon Turske. Znači, pretposlednji smo u Evropi po dužini, projektovanom dužini života. Ali, dobro, to pustila sam da to kažete, ima milion problema. Ali, vas vraćam na ovo. Zato što, šta znači ako se zabrani lekarima rad u državnoj? Ništa. Šta vi birate? Ako vam kažu, radit ću u državnoj, dalje, kakav problem? Nije nikakav problem. I opet ću da odim privatno da radim. Pa nećete moći. Pa ta ista situacija je bila negde 2006. 2008. Tako je nekada. Pa šta? Pa čekajte, jel treba sad da gladujem? Jel treba, ne znam šta, da pozamljam novac od prijatelja? Pa da može, znači, ako treba da birate između državnog i privatnog... Ili da se bavim, ne znam, ugostiteljstvom. Da pečem pljeskavice popodne, jer bi to zadovoljilo ministarku. Da dođem ispred hotela Moskva... Pa dobro, to ne bi bio sukob interes. I da okrećem... Da. To nije sukob interes. Jer bi to bilo prijatno za gledanje. Ili da radim kao konobar u nekoj kafani. Jer to u redu, to politički korektno. Evo, da pitamo, doktor... Pa, dete šta, doktor Žujević u pravu. Veoma je opasno kad mi fragmentarno sagledavamo problem u zdravstvu. Jedan bitan problem u sistemu zdravstva. Međutim, zdravstvo je prepuno problema. I zaista, čak i ove reforme koje se najavljaju neće ništa doneti. Potrebna je nova zdravstvena politika. A nova zdravstvena politika podrazumeva radikalne promene i u sferi ekonomije, jer danas u medicini, to je u zdravstvu, nema ni E od ekonomije, od plaćanja pa do troška, pa do kontrole i tako dalje. Veoma je neregulisano stanje u pitanju kadrovske politike, to su humani resursi od upisne politike pa do odlaska u penziju. Veoma su značajni problemi u organizaciji zdravstvenog sistema i u rukovođenju zdravstvenog sistema. Vidite, organizacija, mi danas imamo 3 paralelna sistema, potpuno paralelna nezavisna sistema. Koje 3? Pa zdravstvo, državno, privatno i vojno zdravstvo. U jednoj male zemlji imate 3 paralelna sistema koje se nešto ne dodiruju. Treba zaista razmisliti o harmonizaciji tih odnosa i da to bude jedinstveno zdravstvo u Srbiji koje će biti na specifičan način i finansirano. Ne ovako ako je sad, nego nešto posebno. Da, i o tome pričamo godinama unazad, barem 15 godina. Evo mi radimo, recimo, jedna grupa lekara se okupila i mi smo se, recimo, napisali, zove se Nova zdravstvena politika Republike Srbije. I to smo ponudili pokretu srca i vidjet ćemo šta će biti dalje. Znači, nudimo jednu celovitu promjenu u zdravstvenom sistemu Srbije. Ali vraćam vas na ovu temu, zato što koje posljedice može da izazove? Dakle, ako se donese odluka i vratimo se u taj period 2008. Koji deo lekara će ostati da radi u državnim bolnicama? Pa ostaće uvek. Uvek će biti lekara koji će ostati. Šta je benefit rada u državnoj i šta je bolje kad si u državnoj nego kad si kod privatnika? Vi danas imate manjak lekara u državnom sistemu. Kolega tome govorio. Još veći problem su medicinske sestre. Imate 620 medicinske sestara na 100.000 stanovnika u Evropu i 1.000 sestara na 100.000 stanovnika. To imate deficit zdravstvenih radnika. I stalno se govori o prijemu novih radnika. Međutim, pritom se ne govori koliko je otišlo u penziju, koliko je preminulo, koliko je otišlo u privatnu praksu, koliko je otišlo u farmaceutske kuće, koliko je otišlo u SRO, to su agencije za ispitivanje lekova i tako dalje. Znači, veliki broj lekara je već otišao. Da, i otišli su mnogi u privatnu praksu. Jesu, zato što bolji uslovi rada. Znači, ja sad to mogu da uporedim, pošto sad pošto sam u penziji, da radim u privatnoj praksi, to dozirano, određeno i zaista vidim da su mnogo relaksiraniji odnos, imate prvo mnogo više vremena, više mnogo mogućnosti da razgovarate sa ljudima, da ih više vremena posvetite. Dijagnostika je dostupnija, lekovi su dostupni itd. Znači, mnogo su bolji uslovi u privatnoj praksi nego u državnoj. U državnoj ja sam imao pregleda u prijemnom ambulanti po 60-70 dnevno. A sada nije to tako. Sada je recimo 5 ili 10 bolesnika. Pa baš da, opet se vraćam na ovu izjavu. Da li ova izjava tera lekare u privatnu praksu zapravo? Ne. Tera autora u zvezdanu prašinu. To je poenta. Nije poenta šta će biti s doktorim, nego šta će biti sa mnom. Jer ja sad to radim. Vi ste lopovi, ja sam taj mesija koji će da dođe i sve to da reši. Za koliko 2 godine projektovanog mandata? Kako će da uradi, koje su to planovi, koji su rokovi, kojom dinamikom, da li je bilo javne diskusije o bilo čemu. Ne može, državno zdravstvo je javno dobro.
ne može svako da, bilo ko da dođe na tu poziciju i ja imam ideju. Sad ćemo mi da uvedemo porodičnog lekara i po, u tom intervju u svakom kvartu će biti 4 doktora. Definiši kvart. Šta je kvart? Koliko je to stanovnika? Je li kvart u Lapovu, isto što i kvart u Beogradu? Jer treba svaki kvart u Mrčevcima da ima 4 doktora kao kvart u Beogradu. Porodični, jer imaš ti specijalizaciju porodične medicine. Ko će da ti radi porodičnu medicinu? Kako? U kojim prostorima? Ne, to ćemo samo ovako. Znači, iznova pravimo te karmičke krugove, to si pričali 2000-te. I onda dođe neko ko nije dana jednog proveo u primarnoj zdravstvenoj službi da vam reformiše tu službu. Doktori opšte prakse nisu dovoljno iskorišćeni. Dođi u dom zdravlja bilo koji, evo ovdje na Novi Beograd, pogledaj koliko dnevno ti ljudi imaju pacijenata. Ispod 60 nema dana da imaju pregleda. Pa kako još da ih iskoristim, da im povadim organe samo? Pa ti ljudi treba da dožive tu prvi neki penzioni ček, valjda. Ili ćemo da ih ovako istresemo do 55. Da ih iscedimo da ih bacimo. Šta treba da radimo sa njima? Ajde onda ovako moram da vam postim. Moramo poštovanja da ima prema tim kolegama. Šta je trebalo da kaže ministarka umjesto rečenice da lekari ne treba da radi i privatno i državno? Recimo da kaže organizovat ćemo javnu diskusiju o mogućim putevima kako reformisati javno zdravstvo. Recimo, pa da lepo, imamo sindikati, imamo stručne udruženja, imamo ovaj... Pazite, u tom istom intervju imate podatak da smo mi jako napredovali jedino u onkologiji. Ovog slučajnosti, jel da? Zato što je baš slučajnost, pa naravno. A kad pogledate, recimo, imate neke zdravstvene godišnjake Instituta Batut, ja mislim da sam jedina osoba u Srbiji koja to čita, jer je redovno iskidam i čitam. I kad pogledate, recimo, stopu mortaliteta od malignih oboljenja, od 2012. do 2021. nema nikakvog trenda, ni uzlaznog, ni silaznog. Nema. Šta to znači? To znači da mi nismo napredovali ni u čemu, ako pričamo o onkologiji. Jedina bolest gdje smo malo napredovali je hronična obstruktivna bolest pluća, koja je... A to sad i kao onkolog, ja. Ali tako je prema godišnjaku. Elen, imamo drugu situaciju. Da su ljudi počeli da nam umiru od hipertenzije 700 puta više nego prošle i preprošle godine. 700% izvinite, više od hipertenzije. Šta vam to, recimo, govori vama kao laiku? Pa, recimo, da ćete da naslutite da možda preventiva ne radi dovoljno. A preventiva ne može da radi dovoljno ako ste lekar opšte prakse sveli na kucača, propisivača, recepta. Koji ne pogleda pacijenta, zato što mora da završi administrativni deo posla. Dobro. Pa dobro, ja zaključujem da naš zdravstveni sistem niti je zdrav, niti je sistem. Jeste sistem, nema što da kažemo. Mislim da je ministarka previše rano, prebrzo izašla sa nekim svojim idejama. Mislim da je to bilo potpuno nepotrebno i kontraproduktivno. Ovo je sad vreme, što kaže i kolega, apsolutno se slažem, da sednemo. Svi koji nešto znaju, a mnogi ljudi znaju o tom zdravstvenom sistemu, pre svega specijalisti socijalne medicine, oni koji se bave organizacijom rada zdravstvenog sistema, da se napravi jedno celovito sagledavanje sistema i konkretni predlozi. I da se onda izađe u javnost sa konkretnim predlozima. Ovo više liči na populizam. Ali ovo u stanju da se popravi? Evo da pitam doktora Žujovića. Dakle, da li je sistem takav da još uvek ima šanse da... Može. Se reformiš. Ne, jel? Nisam baš takav optimista. Pa da, te, ja verujem, znači, šta ima entuzijazam među lekarima i medicinskim sestrama. Međutim, ne može beskonačno na tome. Entuzijazam je dovoljan da se preživi, ali ne da se stvori jedan efikasni, kvalitetni i bezbedni zdravstveni sistem. Znači, posljednje je vreme zaista da sednemo svi koji nešto znamo i da promenimo ovaj zdravstveni sistem. Jer da li su pravo oni koji kažu, evo ja sad opet pričam šta govore gosti ovde, mi sutra nećemo imati gde da se lečimo. Lečit će se ko ima para i lečit će se u privatnim klinikama. U državnim neće ostati niko. I opet mi postaju suštinsko pitanje. Svi oni uplaćaju svakog mjeseca svoje zdravstveno osiguranje. Da li ste vi u mogućnosti da podignete taj novac i da kažete ja sada idem u neku drugu ordinaciju ili negdje idem u inostranstvo, hoću ta sredstva da ponesim i da uplatim svoje zdravstveno osiguranje drugde? Ne možete. U ovom trenutku 40% ukupnu potrošnju u zdravstvenom sistemu Srbije mi finansiramo iz svog džepa. Da. To nigde nema u Evropi.
To je zaista jedan podatak koji je zabrinjavajući. Samo 60% iz ovih regularnih prihoda koji postoji. Ali da li je normalno da taj podatak ne možemo da dobijemo ono što nam treba kad nam treba? Ovo je rekla Svetska zdravstvena organizacija. Ja mislim da bi svako plaćao, ali da može da dobije magnetnu rezonancu kad mu zatreba i Doppler krvnih sudova kad mu zatreba. U ovom trenutku imamo dva puta manje uplaćujemo u zdravstvo nego što je Hrvatska. 4 puta manje nego što je Slovenija. 10 puta manje nego Zapad, Evropa po glavi stanovnika. I to treba reći narodu koliko mi u suštini uplaćujemo. Ja sam čak zato da na kraju godine svaki osiguranik dobije izveštaj koliko je uplatio i koliko je potrošeno. Znači, veoma malo sredstava se odvaja za ovo što mi hoćemo. U ovom trenutku postoji jedan veliki raskorak između proklamovanih prava koji kažu evropska medicina na izvolite, na drugoj strani prihodi koji su neadekvatni i koji ne prate evropske, pa nisu oni tamo čarobnjaci ili rasipnici da toliko para troše, a mi da smo neki baš vidovnjaci ili alhemičari, pa tako lako da rešavamo probleme. Znači, mora, zdravstvo je skup sistem. Evo što pričaju da je zdravstvo besplatno, to je jedna velika glupost. Zdravstvo je skup sistem zbog mnogih stvari. Pa dobro, znamo da nije besplatno. Šta vi kažete? Dakle, mislite li da će ministarka to uraditi na kraju, da može da zabrani lekarima? Nema što. Šta kažu vaše kolege kad su čuli tu izjavu? Pa ništa ne kažu. Gledaju svoja posla, naravno, ćuti i radi. Što sam ja ovdje, što nije neko drugi? Ko? Pa dobro. Ajde, odimo sad do Doma zdravlja Novi Beograd da pitamo bilo kog kolegu da dođe da popuni ovu fotelju. Nema šanse. Pa da vam kažem, evo vi iskreno zašto, zato što drža... Pa zbog potencijalnog mobinga koji će poslije toga da doživi. I potrebna im je dozvola da dođu kod nas na televiziju, a tu dozvolu ne dobiju. Kako vama ne treba dozvola? Pa zato što sam predsjednik pokreta, ja ovdje predstavljam u stvari pokreta, ne svoju struku. Ja sam sad ispred pokreta. Da. I naišli smo na mnogo lekara, samo ja ne znam da li će nam se gospodin Bojović uključiti. Samo imamo mali problem. Dakle, zato što kontaktirali smo sa vašim kolegama koji su posle godina i godina rada u državnoj službi, otišli. I neće da dođu, da. Oni ne mogu da dođu pošto imaju pacijente. Dakle, Mek. Ne, ali uključit ćemo sad doktora koji je u Frankfurtu. Ali kažu da nije čak ni novac razlog zašto se odlazi, već vrlo često nepotizam. Yes. Zato što na rukovodeće položaje dolazi gori od mene. Vidite, gotovo svi direktori su vršioci dužnosti, to već godinama, što je protiv zakona. Međuljudski odnosi nisu dobri. Napredovanje nije definisano za mlade lekare da znaju kako će napraviti i koje su to karakteristike koje će njima omogućiti da budu ispred drugih. Znači, mnoge stvari su nedefinisane. Definisano je jedino to ako si član partije, onda ćeš zaista imati. Vi znate ko postavlja direktora, recimo, Doma zdravlja u Blacu? Ko? Ko će da imenuje direktora u Blacu? Ko? Pa ministar. Po zakonu ministar. Ko imenuje mog direktora iz Tona? Ko direktora kliničkog centra, urgentnog centra? Ona isto. Dobro, ali ti direktori kada postavljaju načelnike odeljenja, čime se oni rukovode? To nije korupcija, potencijalna korupcija. To nije preveliko davanje moći u jednoj osobi ili jednoj osobi. Delegiranje prevelikih prava jednoj osobi. Ali dobro, tako je od uvek. Ali tako od uvek. Nije tako. Su lokalne zajednice, recimo, opština Novi Beograd je birala direktora Doma zdravlja Novi Beograd. Ali onda smo stavili šapu na sve. Nastavit ćemo, zato što sad idemo do Frankfurta i odatle nam se javlja primarius dr. Ivan Bojović, on je specijalista ginekologije i akušerstva. I Ivane, dobro jutro, hvala vam što ste izdvojili vreme za Novi dan i televiziju N1. Znam da ste na aerodromu sada. Vi ste pre nekoliko mjeseci, to posle 22 godine rada u državnoj službi, dali otkaz, otišli u privatnike. Da. Pa zašto? Dobar dan. Ja bih prvo htio da pozdravim gledalce vašeg jutarnjeg programa. Izvinjam se zbog kašnjenja, uključenja zbog kašnjenja malog aviona, odnosno malog kašnjenja aviona. Ja sam pre 14-15 mjeseci napustio kliničko-bolnički centar Zvezdara, gde sam radio praktično od momenta kad sam diplomirao od opšteg staža specijalizacije 22 godine, skoro manje 7 dana u stvari sam. I s ponosom mogu da kažem da je to bilo jedno divno iskustvo za mene, radeći sa mojim kolegama, sa srednjim kadrom, sa spremačima, majstorima, domarima,
portirima, znači svi smo mi bili jedan tim koji je obezbeđivao da naše pacijentkinje budu zadovoljne i da izađu srećne sa svojom decom iz porodilišta. Razlog mog napuštanja gradske bolnice je bilo to što posle 22 godine nisam mogao da se pomirim da se neko ponaša prema osoblju tako kako sam ja doživeo da se uprava gradske bolnice ponaša prema ne samo meni, nego generalno svim mojim kolegama i svim zaposlenima za vreme COVID-a, a ono što je još gore, a to je kako su se podeli prema pacijentima. E, to je ono što kad porastete kao doktor, ne možete naći kompromis u kvalitetu rada i u onome što je etika i u onome što očekuju i traže od vas. Dakle, to je bio razlog mog odlaska. A ja novac sam danas ne, novac nije bio. Privatne prakse u Srbiji. Ne, verujte mi, u današnje vreme lekari ne odlaze zbog financija. Nekada su odlazili zbog financija, u današnje vreme čak i ne odlaze zbog financija iz državnih službi, jer ima lekara koji prolaze čak iz jedne državne službe u drugu državnu službu i to se dešava. Odlaze samo zato što su nadležni koji kreiraju zdravstvo upropastili državni zdravstveni sistem i to čine i dalje. Pa dobro, ajmo onda o nadležnima. Dakle, kako ste razumeli ovu izjavu da lekari ne bi trebalo, ne bi smeli da rade i u državnoj i u privatnoj praksi u isto vreme, zato što je to izvor korupcije, kao kaže nova ministarka? Evo ovako, novoj ministarki želim puno sreće na mestu koje žela da zauzme. Mislim da postavljanje na mesto ministra ne treba odustati samo jedna tačka u nečijoj karijeri, nečijem CV-u, nego da neko treba da da maksimum onoga što se od njega očekuje i onoga što ume. Nažalost, prethodni ministar niti je znao, niti je hteo, niti je umeo da se bavi zdravljem, ali nije on jedini koji je to radio da se srpsko zdravstvo uništi. Pre puno godina smo imali odluku ministra koja je takođe motkom udario na lekare, time što je uslovio part-time takozvanih, gde smo lekari koji su radili u državnoj službi mogli da rade sa smanjenom platom i smanjenim radnim stažom i naravno smanjenim radnim vremenom u državnoj ustanovi, da i mogli da rade u privatnoj praksi. To naravno je propalo posle određenog vremena, ono što je najstrašnije je to što se to odnosilo samo na lekare koji nisu u nastavi, jer su se profesori univerziteta i te kako naradili privatno sa punim radnim vremenom i punom platom u to vreme, jer su oni pod ministarstvom prosvete, a ne pod ministarstvom zdravlja, kao i kolege sa vojno-medicinskih ustanova koji potpadaju pod domenom ministarstva vojske. Znači, nije bilo sloge, kao što i nema ni sada sloge. Nažalost, nakon toga smo imali takozvani dopunski rad gde su pacijenti plaćali usluge bolnicama. Lekari su ostali da rade van svojih smena i van radnog vremena, znači nakon završenog radnog vremena da rade konkretno u ginekologiji su bili u pitanju radične intervencije, u pitanju su bili porođaji van radnog vremena. Bolnica konkretno koju sam ja radio je debele pare naplaćivala od pacijenata, a svima nama ostala dužna veliki deo novca koji nam nisu isplatili. Znači, sve smo to videli i pokušali i verujte mi, te metode represije koje, koliko vidim i nova ministarka zdravlja planira da uvodi prema zaposlenima, neće dovesti dobro u zdravlje i u zdravstveni sistem Srbije. Zašto to kažem? Ako imate zadovoljnog zaposlenog, imaćete svakako bolje produktivnog zaposlenog i imaćete zadovoljnog pacijenta na kraju i zadovoljno i zdravo društvo. Pa da, ali evo da vas pitam da time onda i zaključimo. Ako imate zadovoljnog zaposlenog, vi ste otišli u privatnike, u privatnu praksu posle 22 godine. Koliko vaših kolega je to uradilo i koliko njih planira da to uradi? Za dve godine na odeljenju na kome sam ja radio, 8 ginekologa napustilo državnu službu. To je otprilike polovina, skoro polovina zaposlenih. Mnogo veći problem je veliki broj anestezijologa koji je otišao iz gradske bolnice. Direktor se nijednog momenta nije udostojio da zapita svoje lekare koji odlaze iz državne službe šta je problem, gde je problem, šta možemo da uradimo da se to izmeni i ostalo.
Znate kako, problem korupcije u zdravstvu, ako mislite da je lekar koji radi privatno sklon korupciji da bi nešto završio u državnoj službi, to zavisi od čoveka. To ne zavisi od toga da li radi privatno ili ne. Svi se mi razlikujemo, korupcije ima, ali ako mislite da je korupcija jedino jedna plaša viskija ili jedna bombonjera koju je neko doneo nekom od lekara, sestara ili bilo čega u zdravstvu, to nije korupcija. Korupcija je mnogo veći problem, od vrha počinje, pre svega od tendera, nabavki, određenih različitih izgradnji, nabavki opreme, uticaja uticajnih ljudi na komoru, lekarsku komoru koja nije nezavisno, a treba da bude nezavisno telo, gde se nameštaju veštačenja, gde se nameštaju izveštaj, gde se nameštaju kontrole. Nova ministarka bi trebala da se pozabavi slučajem klinike za psihijatriju i procesom koji je vođen u komori pred ministarstvom i pred sudom vezano s kliničkog centra Srbije i različitih mahinacija koje su vršene konkretno u tom procesu, a sve pod uticajem ljudi sa vrha njenog sadašnjeg ministarstva, odnosno prethodnika, komore, određenih bolnica i ostalo, tako da je to mnogo veći problem kada govorimo o korupciji takve stvari. Nije problem da li će neko otići kući sa jednom čokoladom. Ja moram ovde da vam se zahvalim. Dakle, toliko smo tema otvorili i pitanja postavili. Da. Vama najlepše hvala što ste se uključili i nadam se da ćemo se vidjeti i u Beogradu kad se vratite da nastavimo ovaj razgovor. Hvala. Ono što bi ja samo napomenuo, ako mi dozvolite pola minuta, to je da ono što je jako važno da se poboljšaju uslovi za rad kako lekara, tako i srednjeg kadra i da se poboljšaju uslovi u kojima će pacijenti boraviti u bolnicama. Po tom mislim i ishrana, i svešta, i svi oni uslovi koji su potrebni i za rad nas kao zdravstvenih radnika i za rad i boravak praktično i lečenje pacijenata, jer će na taj način da se obezbedi pre svega zadovoljno zdravstveno osoblje, zadovoljni pacijenti i obezbedi adekvatno lečenje pacijenata i zdrava nacija. Hvala vam. Hvala vam što ste govorili za N1. Hvala vama. Ovo je bio dr. Ivan Bojović. I evo, ajde da zaključimo onda više. Ja sad posle ovoga ne znam šta bih da vas pitam. Ali evo, da se poboljšaju uslovi, da se od hrane u bolnicama, zadovoljan zaposlen, zadovoljan, da bude zadovoljan. Zašto gledate tako? Jer mi o tome stvarno... Ja mislim da sad razmišljam o stadionu. Kako će taj stadion da bude završen ili neće. To mi je sad baš onako važnije mnogo nego sutra kad se opet obolim, gde ću da legnem i šta ću da jedem u bolnici. Baš me briga za to. A o čemu vi razmišljate? Pa ja pokušam da sagledam celokupno zdravstvo, celokupni zdravstveni sistem i onda zaista treba krenuti od nekih osnovnih stvari. A zaista po meni postoje tri bitne oblasti koje se napomenu, koje moramo promeniti. Jedan ovdje se nameće, to je rukovođenje zdravstvenim sistemom. Zakon se ne poštuje. Zakon kaže da se direktor bira od strane upravnog, to je imenuje se od strane upravnog odbora, pa i bira se na osnovu predloga njegovog plana i programa. Zakon se krši. Znači, mi imamo čak i dobre zakone. Međutim, mnoge zakone trebamo promeniti. Ono čemu ja zaista razmišljam, to je zakon o lekarima. Jedan zakon koji bi celokupno naš zdravstveni sistem, to je lekare, sveo pod potpunu regulaciju o pravama, obavezama, mogućnostima, našim organizacijama, lekarskoj komori, Srpskom lekarskom društvu itd. Da, pa možda u tom zakonu i bude nešto od ovoga što smo pričali. Pa taj zakon postoji, recimo, u razvijenim zemljama. Postoji u Hrvatskoj. Postoji u Kraljevini Jugoslavije, postoji zakon o lekarima. Evo, dakle, Malo zvona, to je vaša knjiga o svim razmišljanjima na temu zdravstva. Doneli ste mi je danas. Hvala vam, pa je red i da je pokažem. Hvala vam što ste bili gosti televizije N1. Hvala. Ostanite uz Novi dan, brzo se vraćamo.